Pozdrav youtuberi, Maksimo, dobrodošli na klip, danas ćemo igrati Minecraft preživljavanje. Kao što vidite, ja sam ovdje već nešto malo radio, zapravo nisam, ja sam snimao sve vrijeme, ali znate li što se desuje, pogađajte. Sve ne, ja ću vam reći, ja sam snimao, ali mi je crkla baterija, umrla mi je baterija, mislim, ispraznila se dok sam snimao klip, nisam na to obratio pažnju. Ispraznila mi se baterija, brate, i nije se, kad sam uključio opet telefon, kad sam ga stavio na punjaču, to sam snimao. Evo sad koliko ima 76%, tako sam snimao preno sat, dva, i bako sam se bio iznervirao, tako da nije se sačuo video, nažalost, ja sam ovdje već nešto malo uradio, ovaj bot sam napravio, možda bio i dosadan klip, ja ovo gore sam završio, sam to sve hteo vama da snimim, ali mi je, malo mi se ispraznila baterija i nije se sačuo video, tako da ne znam šta da radim, nije do mene ispraznila se baterija. Okej, to je dan bito, danas je, sad sam pogledao na klipu, danas je godinu dana ovog preživljavanja, od kako ga snimamo godinu dana. Tako da, ajde, danas je današnji klip, neće biti ništa specijalno, neće sad godinu, neće nam praviti godinu dana preživljavanja. Uskoro će 2 godine Maxim Pro kanala za jedno 15-20 dana, 2 godine Maxim Pro kanala, mi nismo ništa postigli, mi smo najlošiji YouTuber na svijetu, da, naravno. Jesam, brate, ja sam, zato što ja, brate, nemam ni 100 subova, to bar treba da imam, brate, ja sam dosta loš YouTuber. Ali nema veze, ideo mi sad gore, ja imam malo butkica pre nego što nastavimo s radom, inače ja sam sve ovo ispekao. Opet ovo novo kamenje, ja sam ispisao baš dosta komada, ako mi bude fajno, onda ću još, dok sam snimao sve to klipe, trajao, ne znam nekoliko, 35 minuta i ispraznao mi se baterija i nije se sačuo video. Ali dobro, dosta o tome. Ajde imamo, brate, šta ima se jede. Moram da idem da ubijem napolje neke životinje. Pošto mi baš treba hrane. Nije onda nema ne, da se ne peče nešto ovde. Mislim, nisam ništa ovde stavio. Da li ima ovde rane? Ima rane, bože, rane na nogama. Sada mi se malo, ja pričam gluposti, ali idemo ovde. Kovče gore, ima nešto ovde, ću sada... Gdje se ovo snima, okej. Nisam snimao nešto zadnjih dana, ne, veze, mrzelo me. Idemo mi se da pretamo, trpamo sve ovo. Ajde. Sekira će mi možda trebati šta da potrpamo, ovo mi ništa ne treba ovo kam... Ovo sam skupio dok sam snimao, ali se nije sačuo video što je baterija ispraznila. Jako sam se iznervirao, jako sam bio besan i moram opet sada da snimam. Što se ispraznila baterija, što se nije sačuo video, tako daj da mi nastavimo. Brate, koliko imam još ovde... Okej, to otrovo mesto ću pojesti, sad me mrzi na bolji da lomim životinje, ako bude... Baš trebalo, ići ćemo je pojeti nam prvo i potato. Jako loše, puni butkice. Ja, samo dva zlomi mesa, ići ćemo ipak napolje, zato što... A, ja sam tako da kažem, nisam se otrovao od ovog, znam, mislim, čekaj, noć. Mom, ja ću ja spavam, brate. Ok, malo mi mali ovaj ekran na telefonu, iskad nam kažem, zato što sam ovdje najavio, koji ću ovdje snimam, brate, jako dugo vremena, ja sam mislio da priznam moj iPad Pro, imam iPad Pro, ako nisi znali, imam iPad Pro 12.9 inča 2020, to imam ga već 3-4 mjeseca, prezadovoljan sam sa njim, baš sam jako zadovoljan i neću ga menjati dok mi ne crkne, bukvalno. Dok, još uvijek radi sve ništa, se nije ni pokvario, skroz dobro, tako da, ja neću menjati taj iPad dok mi ne crkne, zato što sam prezadovoljan sa tim iPad Pro 12.9 inča. Tako da, dobro da su iPadu. Ajde mi sad ulovimo životinje, čak i ne čuje se. A, čuje se, nešto se ja utripovao. Ajde sad neke životinje da vidimo, da ulovimo. Stvarno mi mali ovaj ekran, ne znam, morat ću uskoro da zamenim neki ekran. Ajde mi sad idemo, ovo sam u kući završio, ovo preživljavanje, ne znam kad će kraj, godinu dana ga već snijamo. Tako da, koka je prva žrtva, nažalost. Dobio sam ovdje malo, gde? Joj, tamo je kriper, ako pukne, znači ne znam šta ću da uradim. Ne, kriperu, ne, kriperu, ne! Ne, ne! Kriperu! E, dobro, ubili smo ga. Ajde mi sad vidimo neke svinje da ubijemo. Jedno meso samo. E, ovo sam zaboravio da ošišam dok sam snimao, tako da... Ovo sam zaboravio, tako ćemo ovo prvo da sklonimo. Da ošišam, bože, kakav je to izraz. Ajde ovo sve kao prvo da srušimo, pa ćemo se pozabaviti sa drugim stvarima. Brate, pukla mi krampača. Tamo je pauke, morat ću ga naći uskoro. Nije tamo nego je... E, tako. Idemo mi dalje. Nisam došao puno spavao noćas, ako se pitate zašto ovako sve nekako smoreno pričam, nisam smoren, nego nisam baš nešto spavao noćas, ali nema veze. Sada imam ja dosta mjesta, tako da neće biti problema sa inventorijom.
Я се пъкна за после да писам. Не мога вратите да писам, не чакай го кажа, че ви пратите. Я най-врати ми, като нямам време. Мисля, нямам време на... Има само едно дописиране за 3 месеца, 3 гилна дописиране са Thread Little Style, погледайте клип, имате на каналу. Така дайте ми да сега да склонимо своя блокове. Брате, само не правил, не имам пойма шака, съм покушал на епизоди. Та съм заборавил да се попнем на кров. Ще да се попнем на кров, да ставим ове кровове, ове црепове, па съм то мога да уредим. Само да слушаме своя. Ако... Я и слушай се нещо, не трябва да се очим само да вратимо. Хоча ме слушамо. Как го отузмем? Мога наприти един блок. Значи два блока. Идем и далее. Да има, ще има далее. Отуча се данес няма клип, защото днес имам клипа нещо в последния време, но не е везе. Така да... Я с мой кров завършил и преди за задаване на един минут, начинам с един пролазъм да правим. После 5 минута и ще вече радим овде. Чак да нададим, имаш можеш някакво месо, пред него ще кренемо. Доди, я съм направил тъй пролазъм, защото ми бил занимлив. Защото ми било занимлив, али искрено. Не знам защо на то радио, каям се сега, не е везе, стой не каям се, ще я причам. Роби прасе, бре. Момичи да пеким, да печим, печем, печим, печем, печим, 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 таши. Печим, таши, то е неки председник, я съм заборавил малко. Доста максима политици. Настанемо ми дали нещо съм гасъм, разменим да узмем нещо, така да ми настимо сад. Нещо ми ние най-боле. Втори ще причам, може айде да ми крема на последен, втори ние време за то. Айде да склоним овен крампачом. Крампачо, крампачо. Ово затворите обавезно, неки крипирко, не дуге. Ако желите клип мой пас, пишете коментаря. Напишете коментаря, дали желите клип да нам покажем ако пса, яко е добър. Яко е паметан. Тако да желите. Мо. Вирус ова и COVID-19. Мрзим те, COVID-е, да знаш. COVID-е, ужасен си. Не стани, отсюда идем на поле да радим нещо, а COVID ме зеза. Дойде моя чина звука, окей. COVID-у. Може например на песму скоро, а шта мислите? Пишите в коментаре дали желите да Максим Про сними песму. Та песма се зати COVID. Та песма ще може че овако. COVID е смраду jedan. Че си ми зезно, да не кажем ону ружну реч. Тако дайде ми идемо дойде. Ja snimam клип, već koliko je, da imam pojma. Nismo ni počeli, ja snimam već 2 minuta. Što je 8 minuta, kak i 2 minuta, sajno, ne znam brojeve. Idemo ovde. Ispećemo ovo mjeso. I još ova dva mjesa. Ako želite još neki klip, pišite komentari, ja ne snijem nešto klipu, posljednje vrijeme što sam zabatalio YouTube-a, nema veze. Mi idemo dalje. Ja sam, danas klip nije bio nekog vrijeme, to što... Ne snimio mi se iskreno nešto na YouTube-u, ali onako je raspust. Sad će školska godina, ja sam izabrao da idem online, to što mi mrzim da idem u školu. Tamo nosim masku i da tamo ko zna šta radim, brate, sedim sam u klupi. Ako mislim da najviše ne volim da sedim sam u klupi, to je meni jako neprijatno. Ko sad voli da sedim sam u klupi i da... Tako da meni je mnogo, ja ne volim da sedim sam u klupi, mislim nije to meni neki problem, ali... Mislim, problem je stvar, ja ne volim da sedim sam u klupi. Pišite u komentarima što sam prebacio do rekordera ovde, tači ne možu, prvom neki super rekorder. Da promenimo rekorder posle godinu i po dana korištenja, ali mislim da uskoro menjamo rekorder za telefon, tako da očekujte novi rekorder u narednih nekoliko dana. Ok, što sam sad krenuo da pričam, ne volim da sedim sam u školi, napišite u komentarima da li vi možete da sedite u klupi sami i da nosite masku, na primjer, ko zna koliko imate časova. Nije, časova. Časova.
kozna na koliko imate časova i da li vi možete da izdržite, ja ne bi mogo ni minut da izdržim da sedim sam, mislim, ja sam to već radio kad sam, kad mi ne dođe drugu školu s kim pored sedim, neću da otkrivam moje drugare, bolje to ne radim, neću da vam otkrivam sa kim s kim sedim, tako da, da vidimo samo, ok, ovdje ne treba. Zato što kad mi drugi ne dođe da sednem u klub, onda se razočaram, onda mi bude, onda ja ne volim da sednem samo na času, onda mi bude najneprijatniji čas u istoriji časova. Dosta više priče, ok, nadam se da ste naučili nešto, nosiš tamo masu, vjerojatno će svi sedeti sami zato što taj glupi COVID-19, COVID, mrzim te. Evo COVID, preko klipa kažem da si najveći, ne znam ja šta, kreten na svijetu, tako da ajde mi idemo dalje. I ajde mi slušimo ovo, ja sam pikom, ali nema veze. Mislim da ovaj klip uskoro neće biti baš toliko dug, ne uskoro šta pričam, moj klip neće biti baš toliko dug. A stavimo ovdje baklje, tako da ajde mi idemo dalje. Danas je godinu dana preživljavanja, ali nas to ne interesuje. Ono sam pretrao sa kamenjem opet, ali nema veze, tačno ima veze, ne bacit ću svo kamenje. Tako da, bit će jako loše i ne, i neprofesionalno od mene. Ako, ja sam ovdje spustio, znači nisam rekao da sam mogu malo da spustim, zato što ovdje izlazi napolje itd. itd. Zato što izlazi napolje, da nisam spustio, onda bi izlazio, vidio bi s napolje kamenje, bilo bi ružno, mogu sam malo da spustim. Tako da mi idemo dalje, Kiko. Dobro, dobro, idemo. Napišite komentarima kako ste mi ljudi danas, i kako ste pre svega. Napišite komentare, ja sam ok, nisam baš u najboljem raspoloženju. COVID mi je sve planove, kako ga kažem, zezno ili... Ne znam, hoću da kažem, neću da kažem onu ružnu reč, da hoću budem kulturan youtuber. Ne želim da kažem onu ružnu reč, tako da... COVID mi je sve planove zezno u 2020. Imao sam toliko nekih planova u 2020. i nisam ništa od toga uradio zato što je nastao ovaj COVID-19 i nisam mogao. Tako da... Vjerojatno svi već znate šta je COVID, nije potrebno da vam objašnjam. Zato što svi već znaju. COVID mi je sve planove zezno u 2020. i treba sam jako puno stvari dobri, jako puno stvari da odradim, nisam skoro ništa toga uradio. Tako da... Sve planove 2020. su pšš, otišli dole. Nije se čak ni more desilo, če može se to desi. Grčka otvara granice 1. septembra, tako da... Čekaj, ovdje ima metale da ga pokupimo. Mislim, video da neću propusti metal kad ga već ima. Tako da, Grčka otvara granice 1. septembra, ne znam da li ću ići, ići ću online, pa ću ići u Grčku, pa ću od tamo da učim. Možda ćemo ići u Grčku, možda će moji roditelji odlučiti da li oni hoće da idu u Grčku, tako da ja to ne mogu da odlučim. Da li ćemo ići u Grčku ili nećemo. Tako da vidjet ćemo, neću i jeste da Crna Gora otvorila granice, kao što znate, ali ja ne volim Crnu Goru, mislim, nisam nikad išao tamo. Neću da idem, čak ako je Crna Gora otvorila granice za državljanje Srbije, ja ipak neću ići tamo. Grčka, što me nerviraš, brate. Virus me nervira jako. Virus, nisam mogu da idem na more zbog glupog virusa. Vi vidite ovaj COVID, jako retardirani virus. Nadam se ćemo uskoro, kaže da je Rusija vakcinu napravila. Da je Rusija vakcinu napravila, ali nemam pojma kakva je ta ruska vakcina, čak i napolje mrak. Ajde mi jedan spamo. Mislim, u napolju u stvarnosti pada mrak, ali u Minecraftu je mrak. Pada mrak, vreme za spavanje. Ajde da nema neki creeper napolju, pa da se mi vratimo oko zoni ulaz dole. Treba mi iron door, tako da vidimo mi što ovdje radimo. Sad ćemo da radimo, u stvari da li ima nešto ovdje. Napolju, gore samo zombi u paklu. I dobio sam ovdje trulo meso, pa šta će mi ovo? Vidim skeletona. Mislim da vidim skeletona. Neće ti meni, skeleton odlazim te porazim. Ja ću pobediti, tako da imamo što smo dobili. Samo XP, bolje da nisam ni dolazio, idemo mi. I vidim tamo jednog creepera. Creeper ako pukneš, NE! Upao mi u onaj tunel. A
Ajde, pa šta mi Bog da, ubio sam ga, dobre. Ok, ajde mi nastavimo, ubili smo Creepera. Ovo nema problema koliko će da traje, ovo već 15 minuta traje. Ja možda uskoro da snija igram iPad Pro, ono 2029 inča, 12,9 inka. Inka, bolje mi prvo ovo samo da završimo. Tako da, ajde mi da... Kažu da će iz vakcina, što sam malo tada kažem. Vakcina za COVID biti možda do kraja 2000, možda 1. januara 2021. godine. Očekujemo vakcinu za COVID-19. 19. Nadam se će ta vakcina biti dobra, da neće biti neka loša vakcina, neće virus da se mutira, virus mi je sve planove za jasno 2020, imao sam jako, jako puno planova i ništa toga nisam uspio da uradim. Zbog ovog mrtvog, retardiranog covida. Tako da, nadam se ćete uživati. Teo sam snimam neke jako dobre klipove, ali nisam uspio zbog covida, tako da. COVID-19, mrzim te. Malo mi baguje telefon, tako da. Ček samo minut. Minecraft mi se restartovao. Idemo mi dalje, čak i smanjio mi se zvuk kada ga pojačamo. Znači bi mi bio zabagao telefon, ali nebitno. Idemo mi dalje. Nadam se ćemo uspjeti da snimimo. Bio mi telefon zabagovao na sekundu, dobro nebitno, ću sam ono kraj da pričam. Da, imao sam jako dobre klipove u 2020. sam hteo da snijam, mislio se da je 2020. biti bolja od 2018. i 2019. 2018. i 2019. nisu bili najbolji, ali nisu bili ni toliko loše, sam od 2020. U, super, jedva čekam. Ono najgora godina u mom životu, bukvalo najgora. Nadam se da će 2021. biti bolja do, ako se nađe ta vakcina, ako vakcina. Ako ne bude bilo vakcine, onda ništa. Nadam se ću, ja ću, ne znam da li ću ja dobiti, kad ću ja dobiti vakcinu za COVID. COVID. Nije COVID, nego COVID. Nije COVID, ja prdam ovde dok snimam. Tako da ajde. Nadam se će uskoro biti vakcine za COVID i da ću uspjeti da dobijem vakcinu i da mogu da idem napolje, da se grlim, ljubim. Šalim se, to neću da radim dok ne prođe COVID. Zato što to nikad nisam ni radio napolju, da sam u školu jedan da bi išao. Tako da, ajde mi idemo. Ček, nešto ovde nije u redu. Pa ova dva bloka neće moći ovako da ostanu. Eto, vidite kako zapažen stvar, imam oko sokolovo. Evo sad izgleda baš kao lep prolaz. Počeo sam zvuk dosta, ali ne znam da li će biti u redu. Pokušat ću da izbacim klip danas, ako ne, onda ga očekujte sutra. U stvari možda bude danas, možda bude sutra, da zavisi ako stignem klip da izbacim danas. Verovatno će biti danas, ako ne znam kakav mi internet u kući, imam mnogo loš internet, ali nema veze. Ali neko mogu da pokrenem klipove na YouTube da gledam, imam onaj, ako im, pišite u komentare da li imate YouTube Premium. Ako ne znate šta je to, to vam je YouTube gdje možete vi da gledate klipove. Ako koristite druge aplikacije, točno možete slušati, ako koristite druge aplikacije ili ako ste ugasite telefon, iPad šta god, i tablet šta god da imate, kompjuter, onako nemam pojma, to nije potrebno na kompjuteru, ali kako želite, to možete bukvalno, možete i da nema reklama na YouTube Premium, u meni se nijednom nije desila reklama na YouTube Premium, što je jako super, mogu opušteno na miru da gledam klipove, zato što se... Zato što nema reklama, nema redosanih reklama da mi smetaju da gledam klipove. Tako da mislim da će biti super i uživat ću YouTube Premium, mislim već uživam. Imam ja YouTube Premium, ne znam kakav imate, YouTube ako imate, ali običan. Mogu sad, nisam nigdje išao na put s tim YouTube-om. Zato što mogu sad sačuvam video i da idem da gledam dok... Mogu da gledam neke klipove koje sačuvam, mogu da upalim opušteno i da gledam. Tako da samo kat. Ajde mi idemo dalje. Gde smo mi stali? Ajde mi ja nastavimo sa ovim. Zidanjem ovog zida. Malo zida moj, malo onaj, nemojte da zamerite.
ako pýtate zašto ja nesnímam puno klipov posledný vreme, neću da vam otkrivam zašto, zato što neću da vam kažem. Tako dajde mi da idemo dalje. Uvijek najboljiša monster kanal kaže da neće snima klipova i ne snima, tako ne možete ništa mi kažete. Čekaj, čekaj, zombi! Ja sam se utipao onako bez veze. Tako dajde... Ajde, dok imao sam nos obrisa, to što su mi sline izlazlile. Eko sam Evo ga ovdje negdje kraj se završava i tunelčić, tačnije tunel. Moramo ovo da... Ovdje se završava, ovdje će se izaći, napričamo neka vrata. Potrudit ću napravimo ona vrata od metala, ali ako prvo njih moramo nađemo da ima neki cave, to sam upadok sam snimao i gdje mi umrla baterija i gdje se nije sačuo video. Znači će se ovdje sačuvati, pošto sam napunio baterije i imam dosta memorijskog prostora. Ako se ne sačuva video, onda neću snimati više preživljavanje. Tako dajde mi idemo dalje. Kako gledam vrati, imam još 5 stakova, ovo će biti više nego dovoljno. Idemo mi dalje da zidemo sad ovdje, ovo je uskoro kraj ome. Treba sam stavim metal da se peče, ali to sam zaboravio, to ću sad mrzime sada stavljam. I sad ćemo to posle stavimo. Sad zidemo ovdje. Ako želite još laki blokova, pišite u komentarima, nijem ideju za protivnike, više sve sam ih spucao. Mislim, imam... Poslednji laki blok je bio pre jednom 20 dana, tako da očekujte uskoro opet laki blok, našao sam neke mobove, ali nemam više toliko ideja za male mobove, laki blok je isto prešao godinu dana, tako da, već godinu dana imam neke serijale na Maxim Pro, a snijem 2 godine na YouTube-u, sam 2 godine na YouTube-u skoro. Nadam se će tih 2 godine, ja sam nadal neke veće sabove, propao sam! Prodao sam se bez veze. Sam moram se vratim gore, mislim nisam se prodao bez veze. Podao mi nešto usta. Ajde mi idemo sad gore. A spavnemo ovako, jer ako sam imao ovdje vodu, on izmrzilo me da koristim to. Ajde, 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 ja sam negdje zapao. Nisam pazio i eto što se desi kad ne pazite, evo ovdje jedan zombi. Mogu ga zategnem bovom ovim. Ja ovaj bov ima vatru, ovaj bov. Dok imam ja strela, bože, imam 5 strela samo, ovo je pravi moment za bov. Ako čujete nešto napolju, to komšije nešto rade. Ali nebitno je. Pa sam ako šta da pričam, ja nemam kompjuter. Mislim, snimao sam onaj klip, moj setup, tad sam ga bio nešto malo. Kad sam onako sećat, ono klipa moj setup tour. Taj klip sam snimio, to što i drugi youtuberi snimili, taj setup je bio moj, ali više nije moj, više nemam taj setup, sad se taj setup odnao kod boje majke, i sad ona koriste taj setup, zato što mi ne treba setup, imam iPad Pro, brate, koji je bolji od setupa, imam Mac neki komp, Mac ili iMac, nemam pojma da li je Mac mini ili iMac, nemam pojma, pitajte stručnjake, i ja sam taj setup imao i nisam ga imao sa Minecraft na kompjuteru, ako sećate, sad tu više nemam, zato što... Nisam navikao, ja sam mislio da je super igrač u Minecraft na kompjuteru, ali ono, ništa od toga, brate. Nema šanse kontrole, previše mi baguje, kontrole su previše teške, mislim, ja sam se navikao na to, ali jednostavno, ceo život sam navikao da koristim iPad-e. Mislim, ceo život od, no, negdje od 2013. kad smo išli prvi put na more, sam ja dobio neki iPad, mislim, ja i moja brata smo ga koristili, ja sam tako ceo život koristio iPad-e. E, opet mi baguje telefon, opet mi, izvinite zbog ovoga. Ja sam ceo svoj život koristio iPad-e i nekako sad mi nije da pređem na kompjuter, čak i minut, nešto mi baguje sad. To je treba stopiram nekako. Ovako se odbaguje. Idemo mi dalje, odbaguje telefon, tako sam nekada mi se zabaguje, možda mi se malo pokvario telefon. Možda uskoro kupim novi. Ajde mi idemo dalje. Što sam ovdje htio da pričam, ja ne volim setupove, znaš zašto nisam rekao zašto ne volim? Zato što vi bukvalno sedite i bukvalno sedite i ne pomerate položaj, možete iskrite kičmu ovo ono, da umrete. Čak čuo sam da je jedan čovjek umro za to što je sedeo na kompjuteru, ovo sam ni najmanje, ovo ću sad reći, što je neki, ovo ću sad reći ni najmanje se našali, mislim sam čuo negde, neki čovjek je 24 sata sedao na kompjuteru i umro za to što nije menjao poziciju, stalno je sedao, nije ni u WC išao. Kako, on je, brate, vidio su ga mrtvog. Ovako,
ja ti se staviš slušalice, onda staviš i ne osjećaš da trebaš da ideš u WC. Ja nastavno nisam navikao na kompjutera da sedim u jednom istom položaju non stop. YouTube mi je mnogo lakše da gledam na iPadu i lakše mi da komentarišem ovo ono. Meni je iPad ili tega tablet neki najbolji uređaj koji može da se kupi pro meni. Sad dosta ljudi nema tablete što me dosta nervira, što ja ne mogu da odrađem svet. Ali dosta ljudi nema tablete zato što nisu ne shvataju koliko su tableti dobri. Imaju ljudi, puno ljudi ima telefone, ali nema tableta, brate. Tableti su jako dobri, ljudi ne shvataju pojentu tableta. Ali ja ceo život koristim tablete ili iPad, nemam tablet, mislim tablet neki, nemam Android tablet, imam samo iPad, to je Apple uređaj. Mislim, imao sam neki iPad mini, mislim pre sad sam dobio iPad Pro 2020, imam previše ovih cigla. iPad Pro 2020, 12.9 inča. Tako da, imam taj iPad, ja sam stvarno jako zadovoljan s njim i neću ga menjati dok mi ne crkne. Ali, šta sam da kažem, vi sadite u jednoj poziciji na kompjuteru i bukvalno sedite i ne pomerate se, mislim, možete malo na stolici, ali brate, ne možete gde bukvalno hoće da ga ponesete. Jeste da iPadi moraju da se pune, ja kažem iPad, ali se to podrazumava za sve tablete. Jeste da tableti moraju da se pune, ali možete se nakačiti na punjače da igrate, to je kao da ne moraju da se pune, u stvari moraju, to jeste istina. Čekaj, ne treba ovu vodu da zatvorimo. Kako će ovo zatvoriti, brate? Ne treba ovako uopće se zatvara. Ova voda mora odavde da nestane. To je Creeper jednom uništio, koliko ja znam, da jeste. Sjećam se u epizodi da je Creeper pukao, sad se ne sjeća tačno koji, ako vi znate, napišite komentar. Okej, ovu vodu moramo... Kako se voda nije osušila? A da, voda je još uvijek... Ovdje... Ajde... Okej, osušio sam vodu, a sad možemo i se vratimo na posao. Ovdje se negdje završava. Aj mali prolaz, okej, to je to. Ja jednostavno nisam za setupove, ako imate neki iPad, pošto dajte mi neki iPad ili tablet, nebitno. Ja sam ceo život navikao na tablete, brate, jako su dobri, brate. Možete bukvalno sve što možete na iPad. Telefon, opet isto, previše mali ekran za mene, jer ovaj, na ovom telefonu snimam, nisam mogao brzo da uploadujem na starom iPadu, a ovdje na novom iPadu nisam, nemam, brate, nemam šta da radim. Okej, evo ga ovaj prolaz, samo treba mi neka vrata, sad ćemo staviti ona obična vrata pa ćemo kasnije promijeniti. Okej, ovo ćemo samo da stavimo se ne vidi. Treba mi samo neka vrata, koliko ovo dobro, brutalno izgleda. Okej, mi smo da za ovu epizodu završili. Da li ovo snima, uopće snima? Taman. Da man, dvoje vrata. Gdje ćemo stavimo, umjesto čega, umjesto lopata, više mi ne treba. Idemo ovdje napolje. Joj, bože. Ovaj klip je bio malo duže, sad ću ga staviti na pol, čim završim. Stavljamo vrata ovdje i to je to, završili smo prolaz ovaj. A čekaj, ovaj vrata ne imam, da li imam sekiru? Dobro, imam. Nemoj molim te da mi ugasiš, to je to! To je to! Završili smo ovaj prolaz, sviđa mi se mnogo. Ovo je nekako mini prolaz do kućice, imam batlje, imam. Stavit ćemo ovdje sekiru, nebitno je. Stavit ćemo ovdje batlje, se vidi lijepo taj prolaz. Eto, vidite kako ovo sad izgleda, meni se mnogo sviđa, neki prolaz. Kao neki prolaz do kuće. Izgleda neko mnogo dobro, tu možeš svako duđe, ali ovo nije stvaran svijet, ovo je Minecraft. Nijem dovoljno kljabi. Jao, nemam uglja. Moram ići ja napravim još ugljova. Moram trkati do trki, trči. Fani mi jedna butkica. Dva će trk mora će biti više nego dovoljno. I da mi dovoljno stavimo i da mi ovoga vidimo gotov je prolaz konačno. Treba nam je dugo vremena da ga završimo. Mislim nije baš toliko dugo, 2-3 epizode. Ja sam na video htio da vam stavim, ali nije se sačuvao i nemam što da radim. Tako da idemo mi dalje da postavimo sve ovo. To je to, završili smo, vidite kako ovo sad izgleda, tamo izlazite. Ajde sam od videa, možete kroz kuću da izlazite, mislim da je ovo malo glupo i... Ali ne, vas mi je mnogo zanimljivo, ovako izađete.
imate neki prolaz do kuće. Tako da, eto, vidite kako ovo izgleda, imate ovdje kao neki prolazić i skroz voj tamo do kuće. I to imate kao neki mini rudnik da se prošitate, da tu može odmarati, vas ne vidi niko. U sljedećoj epizodi vjerojatno počinjemo dvorište da pravimo i to će biti to uskoro. Vjerojatno idemo u Nether ili pravimo dvorište. Sljedeća epizoda Nether ili pravimo dvorište, tako da to je to, lajkujte ovaj klip, subscribe se na ovaj kanal. Nas ste uživali ovom klipom i se vidimo u nekom sljedećem klipu. Ćao!